Gospodine Radičević, ova pobjeda prošle nedelje, naravno ljudski je to i sportski, unela je novu energiju dodatnu koja vam je bila potrebna, s obzirom na to da smo i konstatovali sa vašim momcima da bolje igrate nego što je plasman do sada pokazivao. Borac iz Čačka, jedan klub bogate tradicije koji je iznedrio mnoge futbolere iz svojih radova, pa pretpostavljamo i da je dobar rad sa mlađim kategorijama, tako da ćete imati priliku za još jedno dobro iskušenje. Upravo tako, nas je prošla utakmica, ja sam bio u nekom grču i strahu, nisam to dozvolio da prenesem igračima posle one katastrofalnih suđenja u Novom Pazaru, u Čelarevu i ovde u Pirotu protiv Brodarca. Zatim je usledilo jedno teško gostovanje u Beogradu gde smo neke kartone smo čistili, neke ne. Tu smo, znači, te četiri utakmice, verujte mi, bio sam uplašen za taj saldo i za bodovni saldo koji bi nam omogućio mirno zimu i da uđemo u proleće sa dobrim bodovima. Međutim, ova utakmica sa Slogom i više nam nego znači ta tri boda koje smo osvojili. Tako da idemo malo mirnije u Čačak, ali ne smemo da se opuštamo nikako. Šta znate, pretpostavljam da imate neke informacije što se njih tiče i kakve situacije da mi gledamo kako je u našoj avliji? Pa, Jagodina, vidite, ako ste gledali skoro tabelu, sve je tu na bod 2. Da, mala je razlika. Tako je, od četvrtog mesta pa dole do ispadanja iz lige, znači sve je to 2, 3 do 5 bodova za ostatka. Tako da jedna, dve pobede vezanih, znači mogu da nas odvedu u vrh tabele, isto tako jedan, dva poraza, isto tako i dole i da bude problema oko opstanka. Imamo informaciju, dobili smo iz Fudbalskog saveza, da nam je prvenstvo produženo za dva kola. Igramo, znači idemo Čačak, dolazi nam Partizan, odmah u sredu igramo sa Kruševcem. I odmah sledeće nedelje idemo u Beograd sa Zvezdom i dolazi na Vojvodina. Znači, produžili su prvenstvo za dva kola. Iz prvog dela prvenstva dva kola se igraju sad. Da, produžili su zbog razloga, lepo je vreme da iskoristimo to pitanje u martu kako će vreme biti. Tako da nam je malo zgusnu taj ciklus. Imamo pet utakmica za 10 dana. Deca su opterećena isto i oko škole, ali nadam se da će biti sve okej. Kako situacija što se tima tiče? Svi su zdravi, imamo par žute kartone, ima samo Stefan Todorović, ima pravo sada da bira da li u Čačku da igra ili ovde sa Partizanom, to ćemo mi da odlučimo već sutra, zato što u nedelju putujemo i ostali su svi zdravi, bez parnih kartona, spremni za igru. Dobro, srećan put u Čačku. Hvala vam.